Sad bih zamolila profesorku Ivanku Popović, prorektorku Univerziteta u Beogradu, da nam se obrati. Dobar dan, poštovane koleginice i kolege, uvažena profesorko Mandić, predstavnici Nacionalne Erasmus kancelarije i agencije EAC-a. Predstavljam izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime našeg rektora, profesora doktora Vladimira Bumbaširevića i rektorskog kolegijuma. Mi smo ovde kao domaćini i želim vam prijatan boravak u Kapetan Mišinom stanju. Mislim da nije potrebno da se naglašava značaj ovakvih sastanaka da se razmenjuju informacije i iskustva. Ja bih se posebno osvrnula na razvoj programa K1 mobilnosti. Mislim da su prva iskustva koje smo stekli značajna i da ima mnogo prostora za poboljšanje, jer nekako teorija i guidelines su jedno, praksa je drugo i verujem da možemo da obezbedimo još bolje uslove za naše studente time što ćemo i sami postati fleksibilniji, jer kao što znamo, uparivanje različitih studijskih programa na koje se odlaze ili studenta koji dolaze kod nas vrlo često se nekako lome preko studenta, a ne preko administracije i verujem da ćemo u budućnosti moći to bolje da rešavamo. Svakako, ove sve druge vrste projekata su vrlo važni projekti, ali sa druge strane imamo već neka saznanja i iskustva koje su proističu iz Tempus programa, pa nekako vidim da će to lakše i bolje da ide. EAC-a sigurno od nas očekuje aktivnije angažovanje, da to na neki način indirektno je povezano i sa promenjenim načinom finansiranja, ali mislim da očekuju veću inicijativu sa naše strane, kao i veću odgovornost za održivost projekata koje sprovodimo. U tom smislu zaista se slažem da je saradnja sa ministarstvom neophodna da bi postigli optimalan učinak naših projekata. Još jednom vam želim uspešan rad i pozdravljam vas. Hvala.